Moto trke na pisti Pilotske akademije u Vršcu imaju dugu tradiciju. Njihov organizator od početka je Dragoslav Kule Perišić i njegov automoto klub Dijamant iz Aranđelovca. Od tada Perišić promoviše sportske, turističke i ekonomske potencijale grada, što je bio razlog da bude predložen za visoko priznanje i da mu ono bude uručeno upravo na trkama. Koliko mi je teško u telu, toliko mi je srce ispunjeno i mogu da vam kažem da mi je ovo jedan od najsrećnijih dana u životu. Dobiti priznanje i titulu počasnog građana nekoga grada, ja smatram da je to izuzetno, izuzetno veliko priznanje i to mi mnogo znači. Njegov doprinos afirmaciji grada kroz organizaciju ove trke veliki. I upravo zbog toga ja sam bio slobodan da ga predložim za to priznanje. S druge strane, dodela bilo kakvu priznanja treba da ima taj svečarski karakter. I tu ne bi trebalo da bude neslaganja opozicije, ne bi trebalo da bude neslaganja ni pozicije, ni bilo koga. Znači, trebalo bi jednostavno da postoji jedan tu kompromis i da ti predlozi, ukoliko su suvisli, ukoliko imaju smisla, ukoliko je to realno, da oni jednostavno tako i prolaze. Mototrke Nagrada Vršca održavaju se u kontinuitetu 14 godina i ukoliko bude zdravlje i mogućnosti, nastavit će se i naredne godine, kaže Perišić.